Здраво, другари! Здраво! Данас играмо Мини Уърлд! Данас, че би ти новогодишня журка! Биће музики, биће плесова, играћемо, биће поклона, биће свачега! Окей, почет ћемо добе фонтане. Другари, видите шта смо све, видите шта смо ја имали све направили. Имамо дивну фонтану, имамо джакузи. Имамо и поклоне. Ово су све поклони за вас. I nas. Ovo su naše mačke. Mace imamo. Imamo divan ukras. Vidite što je lijepo. Imamo dole diskoteku. Da. Ans. Imamo ovdje muziku. Čekajte, zaglavila sam se. Ovdje imamo kao kompjuter, a ovo su zvučnici. Vidite. Da. Zatim ovdje gore imamo ovu lijepu kućicu. Da, ali prvo krenemo ovdje. Imamo ovdje lijepo cveće. Villager koji se zaglavio u podu. Bože, Emily, dođi, molim te. Nisam na njimalo baga. Da, sam tu... mi ide, ja ništa ne radim. Dobro, ajde. Drugari, pogledaj ovo. Emily, ajde, okej, okay, ajde. Nemam ga stanem. Dobro, samo ići ćeš ti. Ovdje imamo i mjesto za disko. Unc. Bila ćeš zaglavi. Da, to je problem. Ima dvije devojčice, dobre. Dobre. Dobre, svi su ostali. Ima puno mačaka, ovo je kao jedna trambolina. Uj. Ovdje gore ništa se ne nalazi, nalazi se. Ovo je kao naša kućica mini gdje možemo da spavamo. Dobar dan. O ne, neko se udara. Ko crkava? Ne, ne znam, ne čujem. Neko je crko. Ništa ne čujem, Emilija, tu čuješ. No. Nema ovdje villagera, gdje su villagera? Neko je crko. Okej, čekaj. Neko je crko uzbuna! Ambulanta dolazi. Oh my gosh. Nema ništa. Prestalo mi je to, mogu sam celo. Dobro, nemam. Okej, drugari. Ali pre nego što krenemo sa ovim... Ja imam dosta golda, dosta irona blokova, dosta dijamanta. A u šta sve ja imam? Imam i... Iron mi treba, brat. Imam i lapica, imam i uglja, imam... Već još znaš četiri irona, je. E sad ću znači, ja imati ovaj i dijamanta. Imam džakuzi, vidite džakuzi. Lepi džakuzi, jel tako? Čekaj. Gušim se sad. Okej, znači imamo svašta nešto. Emily... Od čega ćeš da počnemo? Od izlaska napolje. Napolje želiš? Da. Želim i ja. Ali da ne bi uništili, ja ću da se penjem na ovom. Pa. Emily, pomeri se, molim te. Larisa, molim te, hoću i meni. Stvarno. Ajde. Ja mrzim Larisu, ja mi neće baciti blok. Ma bacam ti. Penji se, ajde. Emily, šta je ono? Ovo nije more. Aleluja. To nije more. Ovo je nešto za istraživanje, konačno. Ovo je kao neki brod. Ovo je neki diamond boat. Čekaj, ajde ga istražimo prvo. Prvo dole, o jest. Oh my god. Gdje si Larisa? Dole sam, oh my god, drugari. Oh my god, reklamom je. Larisa. Ne toneš, ne znam zašto ne toneš. Toneš? Ne. Sam na bloku, ali imam malo. Idemo u njega. Okej, okay, čekaj. Čest! Čekaj, nemoj da ga otvaraš. Ne mogu da mu priđem. Oh my gosh. O bože, koje gluposti, brate. Ovo imaš... Ali uzmi ih. Uzet ću ih ima emerald. Zašto si ja vratila? Još jedan čest, Emily. Čekaj me. Gde je? Isto neke stvarice. Gde je? Tu se sakrio. Bio je samo hleb i kofa vode. Imam ideju. Op. Čekaj. I postavi. Ok, vidi Emily. Postavila sam. I sad gore da se penjemo. Da, ali... Dok ne crknemo. Živa sam. Si živa? Jesam. Svaka čast. Oh my gosh, gladna sam. Oh my god, ja ne znam. Kako si... Aha, uspjela sam! Oh my gosh. Drugari, uspjeli smo ja i Emily. Ok, a sad da počnemo žurku. Si spremna? Taman ima hleba. Larisa, mogu hleba. E, pojela sam. Imala sam jedan hlebac.
Imala sam jedan lepac. Drugari, da li je to istina? Jeste. Nije, ne verujem. Jeste! Pa ne verujem. Pa sada radim što mi ne veruješ. Imaš okay. Dva, videla sam! Evo, pogledaj, nemam. To je bio Sugar Cane. Okej, okay, ajde da krenemo žurku. Drugari, to jest villageri, jeste li spremni? Vrijeme je za karaoke ples. Društvo, o ne! Drugari, ja ne diram ništa! O moj bože, zašto si... O moj bože, pogledam! O, kako cool. To je zbog. Larisa, bre! Emeralda, malo. Odmah gde si ga vratila. Malo Emeralda. Odmah gde si mi vratila gold. Sada ću od Irona. Ti si uzela to. To si ti uzela, Emily. E pa svakako vrati. Ti meni gold. Ne, ću ja malo golda. Okej, okay, idemo, Emily. Larisa? Šta radiš to? Šta radiš to? Sami baguje. Ne, uništila si, sad nemamo više. Nemamo više lišća. Ja moram ovako. Zašto si to uništila? Pa mi sam! Pa nemoj, okreni se! Pa ne mogu ništa da radim! Udarit ću te, brat. Da moriš me! Evo, kopaj ovaj blok! Ciljaj blok, eto! Ciljaj blok, molim te! Evo, ciljam blok! Okej, okay, ovo ćemo sve zameniti Ironom, jel? Oh my god, Larisa! Neće biti dovoljno! Prestani, Emily! Ne mogu! Kopaj dole. Ne mogu da ništa radim. E, to ti baga baš. Čekaj. Ču da te ubijem? Da, ubijem. Možda. Možeš sad da nešto radiš? Ne. Viš, ideš. Mogu samo da hodam, nešto više. Dobro. Evo ga! Okej, okay, živi smo. Znači, je skogno. Aha, uništila si sve. Imaš drta. Pa naravno da nemam. Ti me ne zezaš. Okej. Okay. Imam dosta... Ove mačke me iritiraju. Ovako, mjau, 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 mjau. Meni ovaj snimač iritira, znaš. Ovo za snimanje mene to iritira. Okay. Pa pomeri ga gore. Dobro, dobro, gore, gore. Okej, okay, znači ovako izgledalo, je li tako? Da, jest, naravno. Uh-huh. Aha, bam, bam. Postavi sad blokove, gdje je slika moja? Emily, je li kod tebe slika? Ne, kod mene slika. Kod mene! Kako tako? Okej, okay, drugari, popravili smo, čekaj. Emily, bom, bom, bom. Okej, okay, popravili smo drugari situaciju. Je li tako, Emily? Lepšo. Mnogo lepše izgleda, izgleda modernije. Okej, okay. Prati moje pokrete. Zelena, plava, bela. Zelena, plava, bela. I zelena, reklama. I reklama, i reklama. Ganga style ovaj put. Okej. Okay. Nećeš zaslužiti da budeš koknut. Zelena, bela, plava, crvena, narandasta, roza. Čekaj, crna, mogu bela. Mogu da kraftam nešto? Mogu emeralda da kraftam. Mogu redstone baklju da kraftam. Otkud ti redstone baklja? Imam redstone-a. Čekaj, sad ću da napravim sebi oklop jedan. Kako ćeš napraviti? Pom, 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 pom. Oh. Drugari, mislim da sam... Sad ću napraviti bolji gold. Ja može od... Ne može od... Glupo. Ne može da se napravim. Emily, imaš li ti nešto? Mogu od gold, mogu malo nečega. O ne, noće. O ne! Svića uči! Emily, molim te, pogledaj ovo. Pogledaj ovo! Ajde, ću ovdje. Zašto si mi? Sti normalan! Sti normalan! Emily, nemoj da ga ubiješ, to su naši prijatelji. Emily, to su naši prijatelji. Jel ima još nekog? Ima, ajde, u kuću! U kuću! Brže, brže! Brže, ajde, ajde! Ma dosta džuskanja! U kuću, ajde. Evo ti. Ajde u kuću. Ajde, brzo. Nemoj da ga udaraš u kuću. Brzo. Tako je jedan i ušao, tako je, bravo. Uđite u kuću. Ajde, moji. Nema napolje. Sad svi slušajte mene. Važi?
Ojoj, evo, evi, Emili, ajde spavaj. Okej, okay, ako neko pogine, nisam ja kriva. Nisam ni ja. Ali nemojte da skačete po nama, važi? I samo nemojte da prljate Emilin tepih. Ne, isprljao si, sram da ti bude, platit ćeš mi za to. Okej, okay, jesu svi živi? Naravno, svi su živi i zdravi. A, tu su živi, živi smo. Evo srca, šta mogu od toga? Ne znam. Okej. Okay. Ovi čest, Larisa, ćemo dijeliti. Koji čest? Pa logično. Ali ovi blokovi su moji. Koji blokovi? Koje ostaje? Čekaj, jel villageri mogu preko vode da se popnu? Valjda da znam. Valjda sam je poplavila celu kuću. Emily, aj penji se gore, brate. Ma dolazi ovamo! Zašto? Ja vidim, ne znam zašto od džungl drva, drugari, ali vi vidite isto. Emily, džungl drva. Ne, mačka! Emily! Mhm. Hajde. Ja sam tren. Čistiš tepih? Da. Au. Izvini. Imam ja dva srca! Neću te udariti. Ajde, penji se vodom. Učimo drugari da se penjamo. Villager se penja. Kako villager se penja? E, neće. A pomeri se, molite. Jel to tvoja mačka? Što tvoje mačke? Larisa, ja sam pala! Sjet, o ne, sve mačke su ustale. Zezaš me, sedite. Nije ovo žur... Sit. Sit. Situma na sve. Čekaj, pravera. Koliko ih imamo? Larisa, ne znam. Što ne znaš? Iz čoška. Čekaj, idi sve. Tu su iz čoška mace. Sve. Tu su čoška okay. Mace. Onda to znači da moramo odavde da krenemo. Jedna maca te prati. Koja? Ustala je. Da, to je moja. Okej, okay, idemo vodom. Prže, prže, o ne, spider, spiderino. Larisa, nemoj! Neću, neću, dobra sam ja. Zdravo, dobar dan. Ne napada me, what? What? On je agresivan. Ali ja sam agresivna, zezam se. Au! Emily, pomagaj. Ne može, ne može. Kako je ova ružičasta krava? O ne, to ne valja, nikad nismo vidjeti. Zašto su tamo betovi? Witch. E, super. Kakva si ti krava? Reci mi, molim te, kakva si krava? Daj mi pečurku. Čekaj, ajde vidimo šta će se da biješ kao obična krava. Sam dobila, ne, dobila sam samo meso. U džungla. Larisa, mogu meso, ja imam. Da, možeš meso. Jedno meso. Ono. Evo ti jedno meso. Idemo da istražimo drugari džunglu. Čekaj me, Larisa. Šta je? Za ime sveta ovo. 1, 2, 3, 4 drva. 4 drva. Ja sam našla pećinu. Tu su seke. Čekaj da napravim crafting table, da mogu... Čuti, Emily! Samo sebe zagradim. Šta želiš? Čuti, nemoj da se dereš. Zato što nemoj da se dereš. Pickaxe, mač. Aj, okidoki, Emily. Ču ti koknem. Ubila sam jednog! Oh my god. Pa ćao, ti se brži. Vi se brži, čekaj. Pa zeki brze. Pa zato što su stvarno si brze. Dođi, majko moja, ne mogu da te naciljam. Moram da mu napravimo klopku. A, dođi ti, maleni vragu. Ja nemam hrane. O ne, vidjela sam dole lavu, Emily. Šta? Dođi, maleni. E, sad je dosta. E, baš, ono, dosta upadneš u vodu. Okruž ga. Ja sam zeka, nisam znala.
Ja sam zeka. Drugari, jel vam liči da zeca? Mislim da sam baš lepa. Emel, ne vredi da ovako idemo. Ne vredi. Ena, ima ih još. Dođite vamo. E, dosta mi je. Gladna sam. Ne, hoću zec. Hoću pečenog zeca. Ču na ražnjiću. Koknula sam dva. Istovremeno. Ja sam koknula i dobila sam. Sezaš me da nemam mesta. Češ ja sezaš me. A, uzela sam meso. Meso mi je bitno. Oh my gosh, ja sam dobila meso. Oh my gosh, ti give me meso. Zeka mene gleda u fazonu. Zdravo. Stepila nešto? Ništa. Dobila sam kožu, običnu kožu. Ok, drugari, hoćemo te da idete. Šta? Run! Ono, brzina, Emily. Run. Ok, Emily, mislim da smo došli. Nešto da mi zeka. Evo te! Emily, dosta, vratimo se na našu žurku. Ne znam da ga naciljam. Ja sam... Pa ni nemoj. Koknula sam ga! Drugari, hoćete bolje da idemo da uživamo u našoj žurci? Ili želite da istražujemo nešto? Ja bih da istražujemo. Dođi ti, agresivni likonja. Okej. Larisa, ajde ipak da istražujemo. Okej, samo da se popnem gore da uznađem malo hrane. Gore, u česu nema ništa. Ostavila sam neke svoje stvari. Ostavit ću ja neke svoje, ali neću baš. Treba mi hrana. Pam, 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 pam. Ej, čao. Pa čao, dođi, dođi, dođi. Pa hvala. Okej, Larisa, ja sam spremna. Imaš drva? Ne. Pa gdje su ti ona drva koju sam ti dala? Pa u čest. A tu su, uzet ću drva pola. Ajde, Larisa, požuri. Moram da ostavim sve stvari, uzet ću uglja. Ja nemam ni mač, ni piket, ni ništa nemam. Pa šta da radim? Nađemo dijamante. Ja nemam pikeks. Nađemo irone. Nemam pikeks. Nađemo gold. Nemam pikeks. Nađemo emeralde. Nemam pikeks. Ako nađemo... Išta. Išta. Nemam pikeks. Mogu samo rukom. Rukom, da. Šta baš ništa rukom? Dobijem. Ništa dobijem. Osim drveta. Ili, Emily, šta kažeš da drugarima pokažemo jedan trik? Ko je Larisa? Pokazat ću ti ja jedan trik. Treba će nam za taj trik slike. I šta malo redstone-a. E, ja ne bi. Ono, Emily, redstone. Emily, ja ne bi. Gde si ti, Emily? Popni se, molim te, brže. Mačka ti je. Okej, okay, napravit ćemo... Okej, okay, žao mi je maco. Napravili smo jedan portal, vidite. Čekaj, treba će mi još nešto. Dobro, ima sve. Koji portal? Ovo je kao portal. Postavit ću ovo bez ikakvog imena. Joj, znam taj trik, Larisa. Ne znaš. O, mislila sam da sam kreativu, da ovo samo jednim klikom. Okej, okay, napravit ću... Ne. Pomeri se, žena. What? What? Nije tako. Tako, i tako, dobro, dve iste slike, sjajno. Pomeri se. Ne! To se može. Vidite ovu veliku sliku. I sad ćemo mi da prođemo kroz nju. Wow. Wow. Pet smo uraci. I ovdje možemo da sakrivamo. Da. Bukvalno. Sakrivamo se. Ok, da li drugari ovo da ostavimo? Mislim da ova slika mi se ne sviđa. Šta radim ja? Bam. I tu mace da mogu da prolaze. Nisam vam rekla. Larisa, molim te me kokni. Zašto znaš da te koknem? Molim te, Larisa. Čekaj. Ups. Ne, nisam to trebala da kliknem. Zašto si izašla? Kažeš, moglo mi se. Majsta! E, a tu si se spanala, a? Zašto plačeš? Nemoj da plačeš, loša je. Moj stvar. Evo, hoću da kopam ovaj redstone. Kako, Larisa, možeš da kopaš redstone blok bez pikeksa? Nikako. Nikako. Suzala svoje stvari. Yeah!
I have my stops. Idemo da istražimo drugari. Ok, ajde da skačemo, da skačemo. 1, 2, 3, 4, 5, skačemo. Ok, Emily, ajde da ludujemo. Došli smo na žurku. Idemo... Ovdje možemo da premo... Čim prespavamo? Zašto da prespavamo? A ne možemo još. Pa nije noć. Zato što će uskoro noć. Jeste, vala noć. Ok, 3, 4, pozor sad. Ajde da ludujemo ove noći. Emily ne zna da drži kako treba. Ja radim kod ne, ja to radim. Larisa, dok udaram pašta, popočekaj. Larisa, bre. Sorry. E, nisam te dva puta. Jesi. Nisam. I villageri mogu tu da prolaze, to nisam znala. Ako mi možemo, to mogu i zombi, skeleton i svi mogu tu. Stvarno. O ne, noće, znaš kako to znam? Po oblacima. Ne. Po vremenu. Ne. Ajde, sve u kuću! 1, 2, 3! Villagerica je jedina ostala. Zašto misliš da je to villagerica? Zato što jeste villagerica. Ok, ja pravim kao neki... Ajde, brzo! Tako je! U kuću, ok. Svi su u kući, ok, možemo da spavamo. Laku noć! Laku noć! Ne, zašto po meni baš Ganga Style skače? Ne po meni. Ok, dobro jutro! Izlazite napolje. Lepo jutro. Napravila sam neki sebi napitak. Hajde da vidimo što sam napravila. Čekaj, Larisa, hoću i ja da napravim. Ajde, bre, napolje. Čekaj. Ništa mi se nije desilo. Mogu da udaram stvari? Mogu. Kako Larisa proverava? Mogu. Larisa, mogu ja da napravim? Napravi. Ali ne imam bočice ove. Imam ja. Evo, izvolite, gospođo. Tenk se, s čim da krčkam? Ok. Sa čim da krčkam? Nemaš ništa. Čekaj, imam li ja nešto? Ali sa čim? Mogu ja da pretvorim ovo? Da li to može da se stavi, a? Ne može to da stavi. Super. A redstone? Ne, čekaj. Ajde da vidimo što možemo da... Povećamo. Ja nemam nikako sapling. Ok, drugari, idemo da ludemo. Baš me briga sada više. Evo ništa. Ok, sa redstone možemo da krčkamo. Ćemo vidjeti šta ćemo dati. Ja sam to već napravila, ništa ti ne radi. Da. Super, ne radi. Oj, Emily, svi su došli, samo tebe nema. Vreme za džuskanje sad opet. Zašto je ništa na samo slike? Zašto ja? Zašto? Maco, reci mi, zašto? Ja nijem ništa za tebe. E, imam vodu. Hoćeš vodu? Ne može, moja voda. Nije daje mi ništa! Ok, ja ću da džuskam Emily bez tebe. Čekaj me, Larisa! Koji muziku, drugari, da puštamo? Rock'n'roll! Ok. Dobro. Zašto je ovo ugašeno? Wow, ovo možemo da palimo i gasimo. Šta? Wow, neka svetla. Wow, vidi ovo. Pa pati, vidi. Sad je plavo. Čekaj. Jao! Izvini, ja ću da ti pokažem. Plavo. Rozo. Ili žuto? Ne, udaraj mi mačku! Nisam ti ja. Jeste, udarila si. Nisam ja! Okej, džuskaj. Peta. To je zato što si mi udarila mačku. Ne diraj me više! Da ti mene diraš, pa ne... Samo priđi! I udarit ću te i ubit ću te mačem. Samo me udari, stvarno ću te udariti mačem. Aj, beži! Beži se! Dođi, idemo da se kupamo malo u džakuziju. Nismo se kupali džakuziju. Šta je ovo bilo? Šta ti radiš? Ovdje možeš da se ugušiš, neću da se gušim. Ja se gušim.
Ne guši se. Evo ti ovo čudo, napravila sam ga bez zabadžava. Wow. No, wow. Evo imamo TV. TV. Drugari, okay. Da znate, ne ovi pokloni nisu samo za vas, za nas, već su i za vas. Vi birate koje ćete. Imamo Iron, Coal, mislim, imamo od Irona, imamo od uglja, imamo od lapisa, imamo od redstona, od emeralda, dijamanata, imamo od golda. Pretpostavljam da će svi od dijamanata. Emeralda, da, verovatno. Ali to bi bilo to sve za danas, jer ja nemam više hrane, kao što vidite. Nemam hrane, imam pola hrane, a ne bi voljela baš niko, mislim da ne bi baš voljela da vidite kako Larisa crkava. Ajde Larisa, čekat ćemo ti da crkaš. Ne, pa završavamo video, Emily. I zatim će nam sve životinje. E, drugari, pogledajte ovo. Raste trava. O, čekaj, hoću to da vidim, nije fair. Hoću to da vidim. Oh my gosh, Larisa! Look at this! Dolazim. Čekaj. Saznala sam, ako pipneš jedan cvijet sa ovim, stvori se drugi. Da vidim, ajde. Pogledaj ovo. Čekaj. Ajde tako stvari. Au. Ne, mačke su nas pratila. Ok, ajde da stavimo puno trave. Sada ćemo da napravimo puno trave. Ok, Larisa nema hrane, zvanično više nema hrane. Sve su tvoje mačke. Zeka mi je spas. O, zar sve? Zar sve? Ono, evo vam, životinje. Ubite mi zeca. Vi ste ipak mačke. Jel' tako? Mačke ne ubijaju zeke, ali zato je Emily ubio. Ne! I kopnula sam ti ga. Hvala. Ok, želimo da ovo bude drvo, drvo. Evo, imamo jedno drvo. I nisam dobila hranu. Ništa. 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 Pa kako ništa od zeca dobiješ hrane i onda ne možeš? Nisam dobro. Ok, drugari, imamo za kraj jedno pitanje. Da li je normalno da na ostrvu, gdje nema nijedno džungl drvo, niti kreće džungla, nađemo 3 džungl drveta. 4. Ne, ovo je zimzelena drva. Jedna zimzelena drva, 3 ova džungl drveta. I 3 ova zimzelena. I jednu buštu pećinu. Da, bušnu pećinu. Recite nam to i objasnite nam. Tako da, čao! Ćao! I mače vas pozdravljaju. Ćao!